Dobar dan, ja sam Marina Koprivica i dobrodošli na 6. tribinu u ciklusu tribina Roditeljstvo za novo vreme. Ova tribina večerašnja jeste i poslednja pred letnju pauzu. Iz tog razloga ja imam potrebu da se zahvalim ljudima u Kulturnom centru Novi Sad na sjajnoj saradnji i pre svega na prepoznavanju značajnosti tribina sa ovom, odnosno ovim temama. Temama koje jesu namenjene roditeljima. Jer gotovo svi roditelji, pa pre svega roditelji koji su to po prvi put, traže ispravne savete sa ciljem da obezbede svom detetu zdrav razvoj. Sa druge strane, stručnjaci dugo godina već te savete zainteresovanoj publici nude. Nude ih pre svega putem popularnih knjiga, časopisa i u današnje vreme sve više putem sajtova namenjenih roditeljima. Pa su tako stručnjaci 70. godine isticali dominantnu ulogu majki, odnosno visoku uključenost majki koja je neophodna da bi se obezbedilo zdrav razvoj deci. 80. godina su navodili značaj uključivanja većeg stepena uključenosti očeva i navodili da istraživanja pokazuju da se deca bolje razvijaju u svim aspektima ukoliko su očevi više uključeni nego do tada. Istovremeno, negde u to doba javljaju se i tvrdnje da nije neophodno toliko kontinuirano prisustvo i toliko velika uključenost majki, odnosno da kvantitet ne znači i kvalitet. Te je naglasak bio na kvalitetu brige. S druge strane, u to doba nudi se veliki broj ustanova čiji je zadatak da se deca zbrinu dok su majke pre svega profesionalno angažovane. 90. godina stručnjaci, ali negde i roditelji sami, navode da nedovoljno uključenost ili nedovoljno zajedničkih aktivnosti sa decom, zajedničkih obroka, igre, čitanja, podrške u izradi domaćih zadataka i opšte učenju, jeste ono što brine današnje roditelje. I jedno relevantno američko istraživanje koje je sprovedeno na nacionalnom nivou navodi da sami roditelji sebe danas u više od 50% negde procenjuju kao korektne roditelje ili loše roditelje. Odnosno, navode svoje mišljenje da su roditelji prethodnih generacija bili bolji, da se teško snalaze i da im je potrebna podrška više nego ikada. Ja mislim da ćemo se složiti lako da to isto negde i naši roditelji misle. I da su ovi problemi koje tište roditelje danas globalni problemi. Zašto je to tako? Negde se navodi da je manja kvalitetne brige za decu, da je loš uticaj medija, a roditelji često navode da su zbunjeni često kontradiktornim savetima koje dobijaju od stručnjaka, te da im je teško da izaberu ispravne savete kojima teže i koje žele da pronađu. Da kod svoje dece primećuju promene, promene u smislu smanjene zainteresovanosti za školu, za učenje, probleme u emocionalnom razvoju i probleme
u ponašanju. Kada govorim o ovoj zbunjenosti, onda je upravo to bio jedan od razloga zašto sam organizovala ovaj ciklus tribina. Jer mislim da one doprinose bližem kontaktu i interakciji stručnjaka i roditelja. I sa druge strane, razlog je i taj što se ne slažem i svaki put se loše osjećam kada čujem tvrdnju krivi su roditelji. Krivi su roditelji što danas imamo veliki procenat dece sa smetnjama u razvoju govora. Što se sve više govori o vršnjačkom nasilju, o povećanju problema dece sa problemima u ponašanju. Najčešća tvrdnja i, nažalost, tvrdnja koju iznose i stručnjaci jeste krivi su roditelji. Sa tim se ne slažem, jer smatram, i to sam više puta govorila na ovim tribinama, da roditelji jesu najodgovorniji, ali da roditelji ne mogu sami. Da roditeljima treba podrška. I danas čini mi se više nego ikada. Ja nisam čula, ne znam da li ste vi čuli, ali kada naša deca postignu visoke rezultate na različitim takmičenjima, i to nije retko, ja lično nisam čula krivi su roditelji. Tada je to zasluga pre svega škole. Ono što znamo i što želim da se podsjetimo večeras još jednom, jeste da dobrobit deteta nije samo stvar, privatna stvar roditelja, već je to stvar ili, rekla bih, obaveza celokupnog društva. I da celokupno društvo treba i mora da se angažuje da bude podrška roditeljima u ovoj ulozi. Ili, kako kaže jedna afrička poslovica, potrebno je celo selo da bi se odgojilo jedno dete. U našem selu u Novom Sadu ima jedna kućica u kojoj su se okupili ljudi, stručnjaci, upravo sa ovim ciljem. Pa ću ja biti slobodna da ih večeras spomenem, jer većina njih jeste učestvovala u prethodnim tribinama, kao i moja večerašnja gošća. To su Dijana Radojković, Vesna Laković, Žana Erdeljan, Ivana Muškinja i ja. Naš cilj jeste da osnažimo roditelje i da ih podržimo u građenju i razvijanju svojih roditeljskih kompetencija, ali koje su autentične za njih i koje jesu u skladu sa njihovim jedinstvenim detetom. I to jeste jedan od razloga zašto su roditelji često zbunjeni savjetima koje dobijaju. Jer to nije tako jednostavna priča. Svaku priču treba primeriti prema svojoj autentičnosti, a prema jedinstvenosti samog deteta. I to jeste bio jedan od ciljeva tribine koje ste u prethodnom periodu slušali, ali koje i danas možete pogledati na YouTube kanalu, još jednom zahvaljujući podršci Kulturnog centra Novi Sad. I ako mi dozvolite, ja bih samo kratko se osvrnula na prethodne teme kojima smo se bavili, pre nego što moja gošća bude govorila o večerašnjoj temi. Kratko podsjećam. Prva tribina je imala temu temperament.
Žana Erdeljan i ja govorili smo koliko je značajno upoznati temperament, koliko je važno razumeti ga i koliko je njegovo razumevanje značajno za upoznavanje značajnog dela jedinstvene mape svakog deteta. Ono što takođe večeras bih istakla jeste da pored ove tribine podrške roditeljima, ali i profesionalcima, vaspitačima i stručnim saradnicima dajemo jednim ozbiljnijim programima, odnosno edukacijama, treninzima u smislu osnaživanja iz ove oblasti. Druga tribina je bila namenjena govoru, govoru zato što danas govorimo o visokom procentu dece sa smetnjama u razvoju govora i s druge strane doprineti, smanjiti ga možemo jedino ukoliko radimo na prevenciji, a na njoj možemo raditi ako roditelje osnažimo, ako roditelji se više upoznaju kako teče razvoj govora i šta je bitno da obezbedimo da bi on se razvijao u svom punom kapacitetu. A on danas jeste ugrožen i otuda tako visok procenat, a mediji jesu dobri i značajni krivci zašto to tako jeste. Te su mediji i igra bili tema treće tribine, znači uticaj medija na celokupan razvoj deteta sa naravno akcentom na razvoj govora i tema je bila da li mediji ugrožavaju igru i da li mediji mogu da budu roditeljima partneri, da obezbede kvalitetniji, odnosno podrška kvalitetniji razvoj deteta i da li mogu da doprinesu i kvalitetnijoj igri. Da li je to moguće? Zajedno sa koleginicom Katarinom Majkić govorila sam na trećoj tribini. Četvrta tribina je bila posvećena tinejdžerima. Govorili smo o nešto starijem uzrastu nego što uobičajeno govorimo, ali o uzrastu o kome koliko god često govorili, koliko ovaj uzrast jeste i ovaj period u razvoju jeste izazovan i često roditelji još dece predškolskog uzrasta iskazuju strahovanja kad njihovo dete dođe, da li su učinili sve da nekako ovaj period prođe što lakše. Sa druge strane, čini nam se da je nedovoljno edukacija za roditelje dece ovog uzrasta i zato mi je lično vrlo drago da je moja koleginica Dijana Radojković upravo održala tribinu na ovu temu. Ali ne samo tribinu, nego Dijana ima trening za roditelje ovog uzrasta, a naravno sve u cilju da ih osnažimo da budu kompetentni roditelji dece ovog uzrasta. Peta tribina je govorila o ranoj intervenciji u detinjstvu, odnosno nekoj deci je potrebna podrška u njihovom odrastanju i ne samo njima, nego i njihovim roditeljima. A govorili smo o tome, profesorica Špela Golubović govorila je o tome koliko je važno i neophodno da ta podrška bude stručna, da ta podrška bude pravovremena, odnosno što ranije, da se obezbedi, da bude timska i ono što je vrlo važno, da bude umrežena. Ova tema danas jeste veoma aktuelna i nadam se da će rezultat toga doneti upravo takvu ranu intervenciju kod nas. I
Ova tribina jeste pod nazivom Roditeljstvo i voćstvo, ali pre nego što Ivani dam reč, ja samo želim da istaknem da upravo u onoj kućici koja se zove Centar razvoj i u kojoj je i Ivana, Ivana nam je odskoro dovela novog člana, internacionalnog člana, a to jeste Family Lab. I ja ću sada dati Ivani reč da nas upozna pre svega kako je to udruženje, a onda da nam i govori o samoj temi roditeljstvo, roditeljsko voćstvo. Ivani, izvoli. Hvala, Marina. Prvo, ja sam Ivana Muškinja, zvanični od skora voditelj, nacionalni voditelj Family Lab-a za našu zemlju Srbiju. Pre nego što krenem sa nekom uvodnom pričom, ja bih želela pre svega da se zahvalim Kulturnom centru Novog Sada, što nam je obezbedio u stvari da u ovako divnom prostoru održavamo ove pre svega interesantne i korisne radionice za, ne samo za roditelje i profesionalce, nego čini mi se za onako sve građane Novog Sada koji žele da saznaju i da dobiju neke nove informacije. I želela bih da se zahvalim Marini pre svega zato što je preuzela jedan veliki i značajan deo priča, to je organizacija jednog ovako velikog seta ozbiljnih tribina koje čini mi se dovode onako jedan svetski duh i u Novi Sad, koji moramo se složiti, onako jeste Srpska Tina, jeste moj grad, ali u nekim momentima jeste Palanka. Prvo moram da kažem nešto o sebi. Cijela koncepcija Family Lab-a i počeva na toj ideji da ja vama sada pričam samo moju priču i pričam samo moju paradigmu i ništa drugo. Trudit ću se da budem što neformalnija. Iz prostog razloga vi ste odvojili vaše privatno vreme i odvojili ove ponedelje, divan posljedan, nije pala kiša, odlučili ste da nećete da odete na kafu, da nećete da odete na štrand, provedete ovo vreme sa vašom decom, nego ćete da ćete da slušate mene. Hvala vam na tome. I voljela bih nekako, ukoliko imate neke pitanja, onako neki neizdrž dok ja nešto pričam, slobodno me pitajte. Ja imam svoje štreberske puškice, to prosto radim, Marina zna, ona se bavi temperamentom, zato što sam jako fokusirana i kad krenem da pričam, ne daj Bože da me nešto omete, ja ne umem da se vratim, ali onda sam razvila strategiju pisanja puškice. Kada sam prvi put čula priču Jespera Jula, to je bilo... To je bilo neke 2009. godine. Na postdiplomskim studijama imala sam tu priliku i tu čast da se nekako susretnem sa celom ovom pričom i celom ovom paradigmom, neću reći vaspitanja, paradigmom međuljudskih odnosa, bez obzira na uzrast, godište i poziciju. Ja sam onako bila blago šokirana. Nekako čujete nešto i to što čujete apsolutno poremeti sve vaše ustaljene obrasce, sve ono što ste do sada mislili da znate, sve ono što ste učili, sve ono o čemu ste nekako čitali i daju vam taj jedan divan paket u ruke i onda vi mislite, ok, super, šta ja radim sa ovim? Ja se treba da se vratim kući sa ovom pričom. Treba da se vratim na posao sa ovom pričom i treba da radim sa tim roditeljima, ali ne znam kako. Međutim, nekako kako su godine prolazile i kako sam sticala sve više i više iskustva u radu sa roditeljima, ti fantastični ljudi sa kojima sam se susretala, ti hrabri ljudi koji su nekako bili dovoljno hrabri da budu i ranjivi, dovoljno hrabri da priznaju neke svoje nesavršenosti, dali su mi ovako jedan vetar u leđa i nekako učinili da se ja osetim dovoljno sigurno i da kažem ok, dobro, da, čini mi se, možda nije vreme za ovu priču, ali je moje vreme da krenem sa ovom pričom. Tako da, od pre svega par nedelja, priča Family Lab-a u stvari živi u Srbiji i Family Lab je organizacija koja se bavi promovisanjem vrednosti danskog terapeuta Jespera Jula.
Jesper Jurle je porodični terapeut. Ono što negde njega, čini mi se, izdvaja iz velikog broja terapeuta koji pričaju o vaspitanju i roditeljstvu, jeste to što je on čovjek prakse. I Jul je neko ko poslednjih 40 godina je radio i kao terapeut, i kao supervizor, i kao učitelj, na početku svoje karijere kao nastavnik, jedno bogato, bogato životno i profesionalno iskustvo i još ono što je značajnije, on je svoju profesionalnu karijeru gradio na teritoriji cele Evrope. Tako da njegove knjige i njegova dela u stvari imaju tu jaku priču konteksta. I ne možemo onda reći, pa da, super je to što je napisano, znate, ali on je Danac, znate, Danska, to je neka druga priča. To su neke druge vrednosti, to ovde nikada ne bi prošlo. Jul je radio u Bosni, Jul je radio u Hrvatskoj i Jul u svojim knjigama veoma često navodi primere različitih kulturoloških podneblja. I to, čini mi se, je njegova specifičnost i njegova vrednost. Sa druge strane, priča koju on nudi za mene je bila posebno značajna zato što u jednom momentu kada sam prvo počela da radim i kada sam onako ušla u celu ovu tematiku i tragala onako za literaturom koja bi mogla meni da pomogne u radu, shvatila sam da dosta i literature koja je objavljena i dosta članaka na internetu i dosta nekih radionica posvećeno je deci. I to je okej. Ali kada pričamo o roditeljstvu, moramo pričati o roditeljima. Jako malo toga mi imamo, jako malo literature imamo, jako malo, u stvari, programe imamo koji se bave potrebama roditelja, željama roditelja. Jako je lako svaliti krivicu na decu, jako je lako reći do dece, roditelji su krivi. Okej, ajmo da se onda pozabavimo porodicom kao jednim sistemom. Ajmo da tragamo za rešenjima koje će biti okej i adekvatne za sve članove porodice, koje će omogućiti svakom članu da se razvija i da razvije sve svoje potencijale u onoj meri koja je to nekako dozvoljeno i moguće. To je nekako, čini mi se, glavna razlika i nešto što Jula čini prilično posebnim. On u svojim knjigama u stvari mnogo više priča o roditeljima nego o deci. I to je meni nešto što je bilo posebno interesantno, jedan novi pogled na stvari. Njegova organizacija Family Lab postoji poslednjih 10 godina, ona sada već je rasprostranjena i postoji u 20 zemalja na svetu, između ostalog veliki broj evropskih zemalja ima i svoju nacionalni ogranak Family Lab-a, ali ono na što smo nekako ponosni jeste da postoji Family Lab Australija, postoji Family Lab Kanada, postoji Family Lab Južna Amerika, tako da priča onako postaje prilično globalna, što je meni posebno drago i značajno, zato što čini mi se da ljudi i na globalnom nivou u stvari otkrivaju kako su to neke univerzalne vrednosti, koje su u srži svih nas. I neke stvari su prosto stvari, kao što Jung kaže, ravnopravnog dostojanstva i onoga što nas čini ljudima, u suštini i u biti. Okej, namerno sam nekako krenula sa ovom pričom roditeljskog bolstva. Mislim da je ovo priča o kojoj smo mi imali prilike dosta da slušamo poslednjih par godina i ona nekako jeste vrlo interesantna i uvek je tema različitih i sporova i različitih dijaloga i čuli smo različita mišljenja. I to je odlično. Ja mislim da negde samim tim što postoji veliki broj različitih mišljenja o pitanju i temi vaspitanja, da to nije nužno loša stvar. Međutim, da je konfuzno, konfuzno je. I čini mi se da roditeljima jako teško da u moru toga što im se negde nudi, pronađu svoj pravi put. I pronađu šta je to što je za mene i za moju porodicu okej. Šta je to što štima nama? A kada ja radim nešto, samo zato što mi je neko drugi rekao da bi to tako trebalo da bude, i tada ja veoma često ulazim u ulogu mame i tate iz medija, mame i tate po savetima određenog stručnjaka,
ili po savjetima moje mame i svekrvi i tako dalje. Ova priča je prilično kompleksna i ja nekako imam potrebu da krenem sa onako i da dam jednu malo širu perspektivu. Čisto da znate, prosto, današnji susret neće biti konkretan. On će biti veoma opšten. To negde i jeste moja ideja današnjeg susreta. Čisto da dobijete neke nove ideje, možda neke nove uvide, da razmislite o nekim vašim vrednostima. Možda sve ovo što vi čujete od mene za vas bude totalno bez veze, pa kažete to je totalno budalaština. I odete kući i onda razmišljate o vašim vrednostima. Super. To mi je bila ideja. Bitno mi je samo da, kao što se sam Family Lab zove, jedna porodična laboratorija, o nekim stvarima, neke stvari otvorimo, o nekim stvarima pričamo i eksperimentišemo. Da prosto živimo u svetu u kome nema moralnog konsenzusa. Ne postoji jedan jedini pravilni put. Možda je nekad i postojao, sada ga više nema. Cijela priča, u stvari vaspitanje i priča međuljudskih odnosa, hteli mi to da priznamo ili ne, ima onako prečno jako političku konotaciju, jeste jednim delom politički motivisana. I može se vezati za period, ova priča o kojoj mi danas pričamo, može se vezati za jedan period 70. godina kada dolazi do velikih prevrata na globalnom nivou i kada nekako taj ženski pokret, pokret za jačanje ženskih prava i ravnopravnosti, stupa na scenu. Ja neću pričati o ženskom pokretu, mislim da smo dosta tu temu onako eksplorisali, već ću da pričamo o nekim drugim stvarima koje čini mi se da nismo toliko često pominjali. Definitivno, nekako kada su žene osetile potrebu i tražile, izrazile tu svoju potrebu veoma jasno, da ih muškarci doživljavaju kao njima ravnopravne, desile se gomila nekih različitih stvari, onako kao da vam se desi jedan veliki zemljotres, pa posle kog ništa nije isto. Marina je pominjala na početku taj period 80. godina i kada negde na scenu stupa uloga oca. Za mene je to veoma interesantna stvar. Jer nekako ta promena uloge muškarca možda nije bila u fokusu celog pokreta feminističkog, ali de facto je do toga dovela. Indirektno. Kao što je indirektno dovela i do promene pogleda na decu. Šta se desilo? Desilo se to da u jednom momentu nastala je društvena potreba da i muškarci budu deo porodice. Znači, muškarci su uvek bili glava porodice, ali nikada nisu bili deo porodice. Nikada nisu bili deo infrastrukture. I u tom periodu koji čini mi se da je bio prilično konfuzan za muškarca, oni su prosto morali da nauče neke nove uloge. Kako se to biva tako? Kako ja sad to budem tata u ovom novom izmenjenom svijetu. I te nove uloge su učile od žena. Što je super. Ali znate, malo je čudno onako da vas žena uči kako vi da budete tata. Ili možete da naučite od profesionalaca iz sfere obrazovanja i vaspitanja koji su uglavnom žene. Kako se to biva otac. Tek to stvara još dodatnu konfuziju. I to je ta generacija, recimo, mog oca, koji nije imao na osnovu čega da igra, znate? On nije imao model oca koji je bio prisutan, koji je bio uključen, a odjednom se to negdje na društvenom nivou od njega tražilo. Jul uvek navodi svoj primer sa svojim sinom, Jul je inače 48. godište. On kaže, kad se njegov sin rodio, prvih par godina on se nije igrao sa njim. Kaže, ja sam mislio da se igrao, ali ja se nisam igrao sa njim. I njegova žena je konstantno vršila onako pritisak. Pa ajde, što se ne igraš, pa igraj se sa njim, pa što trebali bi da se igrati? I on kaže, trebalo je da prođe jedno 3-4 godine da ja shvatim. E pa ima nešto u tome što ono to svaki dan govori. I onda sam došao kod svog sina i rekao, hoćemo da se igramo. On rekao, da, evo igramo se u pićima. Kaže, ja sam tada izgovorio jednu rečenicu koja me totalno frapirala i koja u stvari negde promenila njegov pogled na roditeljstvo. On je pitao, rekao je, ali ja ne znam da si igrao autićem, hoćeš da mi pokažeš? Su rekao, okej, baži, nema problema, naučit ću. Mislim da se jako značajna stvar za muškarca desila u momentu kada su počeli da pitaju svoju decu. Kad god imate neku nedoumicu u roditeljstvu, pitajte decu. Postavite im pitanja, otvorite tu temu i taj dijalog sa njima.
mnogo toga značajnog ćete dobiti. Mislim da sadašnja generacija očeva, to je neka moja generacija, tek u kontaktu sa nekim drugim muškarcima i u kontaktu sa sopstvenom decom, otkriva neke čari roditeljstva, čari očinstva. Istinski u tome uživa. Ne zato što mi je to neko nametnuo, nego zato što je to sada krenulo iznutra. Priča savremenog sveta vam govori u stvari da sve kreće iznutra. Druga značajna promjena koja se desila jeste promjena poimanja dece i deteta. Sirotu detu, mislim, nisu ona tu sad tako bila u fokusu i centru, ali se desilo da se nekako sve te društvene promjene jesu uticali na naš pogled na decu, način na koji ih doživljavamo. Vrlo smo skloni i bili, a čini mi se i ostali, da onako decu nekako trpamo u neke kutice, kategorice, znate, pa decu treba da nauče neki tekst kao glumci, kada ga nauče, oni su oni dobro vaspitani i onda mogu da idu u svet i to onda je sve okej. Okay. Imamo jedan divan primjer, jedne divne, hrabre mame koja mi je onako rekla svojim životnim primjerima značajno otvorila oči i ja ga jako volim i zahvaljujem joj se što mi nekako dozvolila da ovo ispričam. Ona je pričala kako je u jednom momentu je uvidjela da njen sin se ne javlja ljudima na ulici. Ne kaže dobar dan, doviđenja. I imali su neki dogovor da ona njega će prosto, kako ga drži za ruku, stisnuti i kada neko bude prolazi, to je njemu znak i signal da on treba da kaže dobar dan. I oni su tako šetali, išli ulicom i u igrom slučaju nešto se desilo, on je se ruka omakla, nikog nije bilo na vidiku, i dečak je ovako kao, dobar dan. I tek tada je negde shvatila u stvari da sve to što radimo na nivou metoda jeste jedna mehanička stvar. Da, dete će naučiti da kaže dobar dan. Ali dugoročno će naučiti gledajući vas. Šta je za vas vaspitanje? Šta je za vas kao roditelje cilj vaspitanja? Jeste razmišljali o tome onako pre nego što ste ušli u roditeljsku ulogu ili kada vam se dete rodilo ili uopšte niste razmišljali o tome ili ste pedagozi pa ste morali o tome da razmišljate? Volela bih sada da izađete iz vaših profesionalnih uloga. Da bude dobar čovek. Kako to radi? Da li još nekome nešto palo na pamet? Da li neko želi da podeli? Da bude sreća. Obzirom da se znamo, mogu ti reći da je to jedna zamka. Uđa će li o tom. I on posebnu pažnju posvećuje toj nekako našoj, čini mi se onako, nezasitoj potrezi za srećom. Mislim, hajde sad ako to osvrmeno, mislim, možemo da se setimo onih srećnih momenata u životu, možemo, da, trajali su 2 minuta i bilo ih je ne znam koliko, 20-ak, i to je okej. Ali živimo u društvu koje nekako konstantno traga i ističe sreću kao neki onako i imperativ, apsolutni. Priča vaspitanja jeste jako značajna i Juna negde govori da ona u sebi sadrži onaj deo gde mi stvarno tim vaspitanjem našu kulturu i neke naše vrednosti se trudimo da prenesemo na tu našu decu, ne bi li ih osposobili za život u savremenom svetu. A život u savremenom svetu znači da mi imamo jednu odgovornu individuu koja je u suživotu i negde poštuje potrebe, prava druge individue i poštuje potrebe društva. I cijela ta priča vaspitanja donekle je bilo možda na izgled nama sad iz ove pozicije mnogo lakša pre 50 godina. Kada je postojao moralni konsenzus? Kada ste vi imali veoma jasna pravila kako se to vaspitava dete? Kako to vaspitavate dete u kući i kako to vaspitavate dete u porodici? Znalo se. S druge strane, ja kad sam bila recimo, ne znam, taj neki pre-teen period, nekih 12-13 godina, ja verujem da nikada roditeljima ne bih došla sa nekim zahtevom sa kojima se verovatno sada suočavaju roditelji dece tog uzrasta. S prostog razloga što u tom periodu niko to nije radio. A sad imate jedan
miks svega, miks različitosti, bez priče neke podrške koja vam dolaze od spora. Ranije stvarno, kada biste imali neki problem, sasvim je okej pozvati mamu, strinu, svekrvu, prijateljicu, komšinicu, dobijete savet, tu je negde otprilike sve to slično, uglavnom se svodi na onu varijantu da ga kazni. Kod nas na ovoj teritoriji nije baš bilo priče nagrađivanja, nešto preterano, i rešio si problem. I taj moralni konsenzus jeste nama kao ljudskim bićima davao određenu sigurnost. Znate, svi mi volimo da imamo neku našu rutinu, svi mi volimo da imamo neku našu predvidivost. Međutim, sada, kada imamo te velike, ogromne, globalne promene, mi se tog moralnog konsenzusa grčevito držimo, onako, od prilike. I bukvalno imamo neku više romantičnu predstavu o tome šta je to bilo. Ta neka dobra, stara vremena, pa mislim, koje od prilike pripadaju nekom muzejskom periodu, trebalo bi tamo da ostanu i neki ljudi bi stvarno trebali da se pozdrave sa nekim vremenima, ali se nikada neće vratiti. Mi ih se čvrsto držimo sa idejom da, tada je bilo jako dobro. Tada se znao red. A sada se ne zna red i deca su kriva. I deca nam prave haos. I to je onaj deo priče koji vam je Marina pominjala na početku današnjeg susreta. Veoma često, kada nemamo neku jasnu predstavu, kada nemamo neki jasni vodič, skloni smo tome da ne pričamo o odgovornosti, da ne tražimo rešenja, već prosto da tražimo krivce. Uprimo prstom u roditelje ili sada je postalo veoma popularno da uprimo prstom u decu. Kažemo, grozni su. Ta deca, užas. Totalni haos. Ništa neće biti. U naše vreme to nije bilo tako. Šta je ono što je još značajna jedna promena koja se desila, je prosto moram istaći. I čini mi se da je jako bitno, i čini mi se da nekako ne obraćamo dovoljno pažnje na njih. Populacija današnjih roditelja, roditelja sa malom decom, sa decom do nekog perioda, ne pričamo onim roditeljima čije su deca imaju 40 godina, jesu njihova deca, ali zvanično baš i nisu deca. Su u stvari ljudi koji jesu veliki deo svog života proveli u instituciji. Ne mislim u instituciju, nego mentalno. Mislim da su bili upisani u vrtić, u škole i veliki deo svog djetinjstva proveli sa profesionalcima. Mnogo više nego sa roditeljima. I ne možemo tu činjenicu nekako ignorisati i praviti se da to nije uticalo na to da savremeni roditelji stvarno negde stavljaju znak jednakosti između profesionalnog odnosa, profesionalnog vaspitanja i porodičnog odnosa. I veoma često vam se desi sada da roditelji dođu po decu iz vrtića i odvedu kući i onda smatraju, ok, sad ja moram da nastavim sve ono što su profesionalci radili tog dana. Šta su profesionalci radili? Pa uglavnom stimulisali razvoj. I to ima smisla. I da, treba stimulisati razvoj. Ali toj deci je dosta za taj dan. Sasvim dovoljno. Šta toj deci treba? Toj deci treba roditelj. Ta deca trebaju uzor kako se to ponaša odrasla osoba. Kako se to ponaša odrasla mama. Ja moram da vidim kako to mama kuva, kako to mama čisti kuhinju posle, kako to mama odmara posle posla, ili sečem ruže ili nešto drugo. Kako se tu bude odrasla osoba van institucije? I mislim da taj značajan deo nam negde fali, nekako nam promiče i konstantno se trudimo da budemo i u toj porodičnoj ulozi profesionalci. Porodica nije linearna, porodica nije priča apsolutne sreće, porodica nije priča bez konflikta, niti Jul zagovara priču sledite moje metode i bit ćete srećni do kraja života. Ne, on to ne kaže. On kaže da, sukobi se dešavaju i sukobi su sastavni deo života. I sukobi su sastavni deo porodice. I svako vaspitanje je jedan oblik manipulacije. Izvinjavam se, ali tako moramo reći. Ili mi neke naše vrednosti, neke naše priče, neka naše uverenja prenosimo na tu decu. I sa čim se ta naša mala deca na dnevnom nivou susreću
od različitih inputa koji dolaze sa različitih strana, ne verujem da bi se odrasla osoba mogla sa tim nositi tako lako. Šta je onda roditeljsko vođstvo i zašto deci potrebno roditeljsko vođstvo? Imamo dve standardne priče. Sigurno sam da onako nekako znate koje su to dve suprotnosti koje najčešće pominjamo kada pričamo o vaspitanju, kada pričamo o roditeljskom vođstvu. Imamo jednu priču koja je prilično zastarela, u svakom smislu, koja kaže da deci treba kazniti, deci treba kritikovati, deca su po prirodi asocijalna bića, celo vaspitanje treba da ide u pravcu tom da dete treba da dostigne određeni standard odrasle osobe. Znači, vaspitanje je naš put i šta je to što mi radimo da bi dete postao neki standardni odrasla osoba. Ili imamo drugu krajnost koja kaže onako totalno slobodna priča, slobodno vaspitanje, prilično onako takođe romantična i veoma česta u savremenom svetu, i koja kaže da treba pustiti decu, treba im uslišiti sve potrebe, želje, pritom roditelji apsolutno negde ne prave tu finu granicu između potreba i želja. I tako, svi treba da budemo srećni. Naša porodica će biti jedan vajski vrt i naša deca kad porastu će biti mali anđeli. I kada pričamo o te dve stvari, kada pričamo o ta dva oblika vaspitanja, ona nekako jesu veoma zastupljena i u literaturi i u medijima i o tome pričamo onako nekako veoma često i svuda, ali u čemu je caka, mi konstantno pričamo o suprotnostima, koje se nekako dugoročno, nijedno i drugo baš nisu pokazale kao nešto posebno spektakularno dobre. Jul nam govori, ok, ajde da pričamo o alternativama u vaspitanju. Ajmo da pričamo šta je to što možemo nekako sada da uradimo u vremenu u kome živimo. E, drugačije. Možeš vratiti još samo. Zašto je deci potrebno vođstvo? Prostog razloga, nekako južno zvuči da, ali to prosto znamo iz nekih humanističkih nauka, savremene psihologije, savremenih neuronauka, one nam govore u stvari da deci od momenta njihovog rođenja jeste potreban odgovoran odrasao čovek koji će umeti da prepozna i da nekako odgovori na potrebe deteta. I u zavisnosti od kvaliteta brige roditelja za dete, dete će se razvijati u adekvatnom pravcu. I to je nekako naučna činjenica koju mi možemo da pratimo. Međutim, gde nastaje problem i gde negde jeste caka? U savremenom svetu koji jeste prilično fluidan, u kome nemate tih, pominjala sam, konsenzusa, u kome nemate nekih čvrstih stvari na koje možete da se oslonite, priča vrednosti, priča življenja vrednosti, dolazi iznutra. I veoma često roditelji ovo vođstvo, ovu odgovornost prepuštaju deci. I kažu da, nama su uzeli kazne, ja više nemam moć. I on kaže da, ali u savremenom svetu kazne ti nisu moć. Moć je tvoja autentična lična moć. Jedino takva može da bude. Jung takođe govori da u odnosu dece i odraslih punu odgovornost za kvalitet odnosa imaju odrasle osobe. Ne deca. Jako je lako deci prepustiti odgovornost. Mi to imamo u praksi kada vidimo ovu priču medijsku koja je prilično popularna o delikventima. Mi imamo veoma jasnu priču gde su u jednom momentu odrasli prepustili moć deci. I ta rupa, taj vakum koji negde je nastao, naravno će ga deca ispuniti. Ali deca, baš zato što ne imaju znanja, iskustva i kapaciteta poput odraslih osoba, nisu dorasli toj veoma odgovornoj i značajnoj ulozi. Oni ne mogu da se sa tim nose. I jako je značajno da mi prepoznamo da stvarno jesmo odgovorni. I kao što je Marina rekla na početku, ne samo roditelji,
nego i nastavnici, i vaspitači, i profesori, i poslodavci, i celo naše društvo. Jer ukoliko uperite prstom samo u jednog aktera društva, svi ostali su lišeni odgovornosti. Kažemo, ok, ti si kriv, nije do mene. Priča Jestera Jula vam govori da jako je značajno roditeljima obezbediti uslove. Da bi mogli da praktikuju one vrednosti koje prosto vi želite na nekom društvenom nivou, da napreduju, da istaknete, one rastu. Jung govori o... Jung nekako ističe četiri osnovne vrednosti u njegovom radu. On ni u jednom momentu ne kaže ja sam ih izmislio, on veoma otvoreno govori prosto da su njegovi saradnici, on u svom praktičarskom istraživačkom radu došli do ovih saznanja koje su negde u nauci već postojale, ali su ih sistematizovali na ovaj način i možda im dali neka druga imena. U svetu koji jeste prilično neodređen, nestalan, mi moramo imati neki lenjer. Neki lenjer po kome se vodimo. Neki lenjer koji nam služi da neke stvari odredimo. Taj lenjer je sada naš, moj lični, nije društven. Taj lenjer kojim ćemo mi nekako neke stvari ravnati, jesu naše vrednosti. Ali ključno pitanje u stvari da li mi imamo kapacitet i da li mi te vrednosti koje nekako propagiramo, živimo u praksi. Da li sam ja u potpunosti sigurna da moje dete zna u svakom mom postupku da iza tog postupka stoji ljubav? Veoma vam se često desi, ja jako volim jednu metaforu koja kaže to je isto kao da si napisao predivno ljubavno pismo, savršeno, najlepše na svetu i zapakovao ga u jednu jako ružnu kovertu, odvratnu, fuj, i uručio svojoj voljenoj osobi, detetu, partneru, tu kovertu, ali koverta je toliko ružna da ta voljena osoba neće ni da otvori. Mislim, mi sad možemo da pričamo o tome kako je neko, eto, plitak pa neće da otvori kovertu, a možemo da kažemo, ok, a kako koverta može da izgleda drugačije, pa da stvarno dođemo do onog sadržaja i suštine. Veoma često nam se neke stvari u porodici podrazumevaju. Da, ja mogu da kažem, moja vrednost u porodici jeste podržavanje. Podržavanje svih članova u nekim stremljenjima, u nekim, ne znam, pokušajima za bilo šta. Ali vrlo često zaboravim da podržim svog supruga ili svoje dete kada se stvarno desi u tako nekoj situaciji. I nekako čini mi se da nam je za neki kvalitetan porodični život jako bitno prosto da svi članovi osjećaju da pripadaju toj porodici. I da osjećaju da su toj porodici značeni baš zato što sam ja i zato što ja ovakva sam deo moje porodice. Na taj deo zaboravljam. Jung nam govori o četiri vrednosti. Ove četiri vrednosti nalaze se nekako u osnovi njegovog rada i u stvari provlače se uglavnom kroz sve njegove knjige i svu literaturu koja jeste srodna i negde jeste iz delatnosti Family Lab-a. To je priča ravnopravnog dostojanstva, integriteta, autentičnosti i odgovornosti. Priča ravnopravnog dostojanstva jeste u stvari... Nije priča jednakosti, nismo mi u porodici svi isti, to nije ona romantična priča, mi i deca smo isti, nismo isti. Ali imamo jednaku ljudsku vrednost, jednako ljudsko dostojanstvo. I to bi trebalo da nam bude polazna tačka. Ova priča ravnopravnog dostojanstva i uopšte ovih četiri vrednosti može da bude veoma prijemčljiva nekome koja je onako prilično romantičan u onoj priči slobodnog vaspitanja. Kaže, jel da, ovo je divno, poštujemo deca, poštujemo, to je priča za mene. Međutim, ova priča je daleko od romantične. I veoma često vi kada vidite dete koje se ponaša na ovakav način, nije nam baš prijatno. Kad vidite takvo živo biće u praksi, evo onda nekako krene da kulja ona moja mama iz stomaka, pa nekako počinjem da govorim neke čudne rečenice
koje baš i ne bih želela da izgovaram. Nismo navikli da gradimo odnose na ovaj način. Mi nismo naučeni da gradimo odnose subjekt-subjekt. Ni sa odraslim osobama, a kamoli sa decom. Veoma često priča prerasta u priču subjekt-projekt. Pa je moje dete moj projekat. Moj projekat za večnu sreću, moje dete je moj projekat za uspeh u društvu, za neki napredak na društvenoj lestvici. I ta priča projekta vam je veoma često jako vidljiva. Vi vidite u stvari da su deca definitivno jako vredna u savremenom društvu. Sociolozi kažu da su deca, ja jako volim te citate, kaže, sad sam zaboravila citat, kaže, emocionalno neprocenjiva, ekonomski neizdrživa. I mislim da to stvarno jeste nekako odluka. Ljudi prosto nekako biraju i odlučuju se za manji broj deca u porodici između ostalog zbog tog nekog finansijskog momenta. A opet sa druge strane investiraju dosta toga u tu decu. I to prosto vidite na onako jednom vrlo, vrlo banalnom plastičnom primeru. Ja nisam verovala da će mi se to desiti dok nisam dobila svoje sopstveno dete. I onda u tom nekom periodu kada je moj dečak imao neki 6-7 meseci, ono kad smo mu već počeli da dajemo hranu, da jede rukicama, pa sad malo upoznaje se sa teksturama, brlja po tanjiru, sam počinje da jede. Sedeli smo za kuhinskim stolom i svi smo gledali u njega. Ali se ovo oduševljenje i sreće. Kako to čudo dana, čudo decenije veka jede. Sad zamislite da vi odete u restoran sa vama dragim ljudima i da svi u vas tako gledaju. Šta bi se prvo desilo? Prvo biste izgubili apetit. Mislim, prosto logično. To setite se prvog momenta kad ste išli kod svekrve ili kod tašte na večer. Pa vi ste vas baš tako direktno gledali, ali ste znali da gledaju u vas i da vam merkaju svaki vaš potez. Nije vam baš bilo prijatno. I tu imate i one momente, znate, padne onaj mali delić hrane, i onda mi svi skočimo. Svi. I babe, i dede, i mame, i tate, svi smo na nogama. Jer to je sada fantastična prilika da ja izdeklamujem svoju vaspitnu lekciju. I svoj dete naučim u tom ključnom momentu da ne treba bacati na pod. Jer ako to propustim, ko zna šta će se desiti. Nemojte zaboraviti da se vaspitanje dešava između reda. Ne u onim momentima kada mi mislimo da vaspitavamo dete, nego u onim momentima kada živimo neku priču. I jedino ta priča da ja nešto živim je fair priča, priča ravnopravnog dostojanstva. Sve ostalo je uloga. Ja igram ulogu mame. Ja igram ulogu tate i sve ostalo je menadžerisanje. Znate malo. I ako smo neko ko apsolutno iskreno i sami prema sebi, stvarno velika većina rečenica koju mi upućujemo našoj deci jeste, ima nekako za cilj da održimo dobru sliku sebe pre nego stvari, da stupimo u kontakt i gradimo odnos sa detetom. Šta znači nositi se prema detetu sa ravnopravnim dostojanstvom? Obratiti pažnju na detetove potrebe, želje, reakcije, misli, njegovu ličnost i snove, uzimati ga za ozbiljno, uključiti ga u vašu porodicu. Ovo je ljubav, tako definisano. Vi ćete možda kod kuće kada dođete imati neku vašu ideju i viziju kako bi trebalo da izgleda ravnopravno dostojanstvo i neki vaš lični eksperiment u porodici. Imamo prosto i negdje sam pominjala ovu priču deteta kao projekat. I imamo tu veliku ekspanziju da stvarno mislimo da ukoliko obratimo pažnju na sve ovo što je navedeno, mi jesmo onda u obavezi da se prema tome ravnamo. Mislim. Ako ja pitan sve svoje članove porodice šta žele za večeru, ako moje dete kaže ne znam šta hoću tortu na 4 sprata, to ne znači da ja to moram da uradim. Ali je veoma značajno što sam ga uključila u svoju porodicu i pitala za mišljenje. Bez ideje da to znači da se po tome moram ravnati.
nema smisla ukoliko ostane samo na tom jednom površnom nivou priče. I veoma često mi se susrećemo sa roditeljima koji nekako iz najbolje namere pričaju i onda kažu da, ali ja sam ovom detetu sve objašnjala, i onda sam objasnio, i onda sam ispričao, i onda sam ga smorio i udavio, i u jednom momentu dete prestalo da me slušalo, te silne priče, više ne čujem ništa. Ali utisak ne ostaje. Jer iza priče ne stoji osoba, iza priče ne stoji čovjek. Iza priče ne stoji moj tata ili moja mama sa svim svojim manama i vrlinama. A dete to treba. I dete to želi. I dete će to svojim ponašanjem sigurno tražiti. U jednom momentu neko dečije ponašanje koje mi veoma često tumačimo kao izazovno, vidi, privlači moju pažnju, vidi šta radi sada, veoma često ima ovu pozadinu, je vidi, mama, a ja ne mogu da verujem da je to to, da je to samo to. Vidi, mama, ovo sam ja, ko si ti? Deca traže kontakt. I veoma često mi kad kažemo, on testira naše granice. Da, on želi da vas upozna. On je na novoj planeti par godina, 5 godina, 10 godina. I želi da vas upozna. Želi da upozna njegove najbliže osobe sa kojima živi, deli život, deli sve dobro i loše. I šta je to loše? I veoma često, ukoliko smo dovoljno otvoreni za ovu priču ličnog autoriteta i ličnog jezika, znate, ova priča nije laka, zato što prosto moramo biti ranjivi. A da bi bili ranjivi, onda moramo da se pozdravimo sa onim nekim stvarima iz prošlosti, da im stvarno zatvorimo vrata i kažemo čao, čao, divno je bilo, ajde sad. Doviđenja, nema više. Imam jedan primer jedne moje poznanice. Ona je iz Ljubljane i njen primer mi je prosto bio fantastičan. Ona i njena 4-godišnja ćerka su bile u Tivoli parku u Ljubljani. Taj park je prosto predivan i fantastičan i skroz je onako spojen sa gradom. I vi kad šetete odjednom kroz centar grada, odjednom se nađete negde u šumi. I ona i njena 4-godišnja ćerka su šetale. I u jednom momentu su shvatile, ok, sad idu kući, sad polako idu kući i sad polako izlaze iz parka i ulaze u civilizaciju. I devojčica je vidjela veliko deblo, ogromnu neku granu, i rekla, mama, ajmo da nosimo kući, ajde da nosimo kući. I ona je prvo reagovala, ma daj, bre, nemoj to da nosiš, pusti to, sad da bučeš to prljavo, fuj, prljavo, pusti to, isprljećeš te sva i treba posle da peperem i dosadit ćete pa ću ja to nositi. Devojčica nije odustajala u jednom momentu i rekla, a što, ne razumem, što, šta, što ne može, što ne može. Ona rekla, ma, vidi, teško je, znam da će ti dosaditi i htećeš to da baciš posle par minuta, ne mogu sad stvarno, pusti to deblo i idemo kući. Devojčica nije odustajala i upitala je mamu treći put, dobro, što? 4-godišnje dete u pitanju. Da bi ona stala i rekla, kaže, u jednom momentu sam ja skapirala da ja moram da budem autentična. Ja sam rekla, vidite ja, mene je blama. Mene je sramota da me ljudi vide kako ti vučaš to drvo. I da budem među ljude i ti ćeš da vučaš to drvo za sobom. Kaže, ja ne mogu. I te moći se, okej, hoćeš da ga ostavim? Anja je to malo napravila pozdrav, rekao, pa vidi, ne moraš da ga ostaviš, ali slušaj, vuci ga sama. Ja stvarno nemoj tražiti da mene da pomognem, ja ti neću pomoći. Okej. Kaže, oni su izlazili iz šume i ta devojčica je nosila to deblo. Kaže, Anja nekako u toj svojoj roditeljskoj ulozi primetila kako u jednom momentu se nekako neka osjećanja menjaju. I ona kaže, postaje ponosna. Prvo na sebe, što je verovatno možda prvi put bila autentično iskrena sa svojim detetom, pa rekla nešto što nije svojstveno nama roditeljima. A sa druga strana kaže, vidi ti nju, kako ona to vuče, svaka čast, kao moje dete. Još nekako se izborila za to. Roditelji sa kojima dolazimo u susret imaju bezbroj ovakvih primera, onako bljesaka autentičnosti.
I nekako po meni to su stvarno primeri susreta dva ljudska bića, koji su jako značajni za priču roditeljstva. I to da ja to svoje dete stvarno iskreno vidim i da budem toliko hrabra, da budem nesavršena pred svojim detetom, je jako velika stvar. Jako veliki uspeh svakog roditelja. Za priču ličnog autoriteta, koji proizilazi iz naše autentičnosti. Mi se veoma često bojimo, ukoliko budemo autentični, moj autoritet će slabiti. Znate, ako ja sad to stvarno kažem, ja ode, onda neće me niko poštovati. I veoma često se koristimo nekim onako normama da bi nekako sakrili neke stvari. Pa kažemo, tišina, nemojte da pričate, a u stvari me boli glava. Ali neću da kažem da me boli glava, nego mi je lakše da kažem ovo. Iz prostog razloga što nekako nismo navikli da drugačije razmišljamo i drugačije odnose gledamo. Ali ono što je naše moje iskustvo i iskustvo roditelja sa kojima nekako dolazim u susret jeste da deca, što bi Ljubo rekao, stvarno sarađuju sa ovim. Osete i prepoznaju i sarađuju. Kada tako postavite stvari, dobit ćete u stvari taj deo priče saradnje. Ne poslušnosti, nego saradnje. Jako nekako značajno još jednu stvar da onako izgovorim u ovom kratkom, na ovom kratkom predavanju, a to je priča ličnog jezika. I to je priča u stvari na koji način mi gradimo naš lični autoritet. Deca fantastično barataju ličnim jezikom, prosto oni kada krenu da pričaju ličnim jezikom. I to su one divne rečenice, ja imam dvogodišnjaka pa znam, hoću, neću, hoće, neće to, ja hoću, ja neću, ja želim, ja ne želim. To je lični jezik kojim ja zastupam sebe. Ne prebacujem odgovornost na nekog drugog, nego govorim o sebi, svojim potrebama i svojim željama. Veoma često brkamo lični i društveni jezik. Društveni jezik je divan kada sam u pošti, kada sam u prodavnici i kada sam na poslu. Profesionalni jezik je fantastičan kada sam sa svojim koleginicama i profesionalni jezik je veoma specifičan. Ja u istoj stvari mogu da pričam sa koleginicom koja je pedagog, da koristim apsolutno različite termine. Društvenim jezikom ja mogu u stvari da oslikavam neke norme, potrebe društva, neke vrednosti koje su nam svima kao društvu karakteristične, ali ličnim jezikom ja govorim o sebi. I lični jezik je vezan za moju ličnu odgovornost i za moj lični integritet. Kako ga vežbamo, na koji način govorimo o ovom, o ovim pitanjima sa decom, je takođe značajan pokazatelj građenja odnosa sa decom. Cela ova priča, ja sad nekako sam namerno ostavila malo vremena ukoliko imate neko pitanje za kraj, ali cijela ova priča je jako kompleksna i velika. I nekako u ovih sat vremena uspeli smo, ja se bar nadam, ako ništa drugo, samo možda da vas zainteresujem, da dođete kući i promislite o nekim vašim vrednostima. Šta je to što je vama vredno kao roditeljima, kakva mama ja to želim da budem ovom detetu. Šta je to meni u životu toliko bitno pa želim da prenesem i na moje dete i želim nekako da to moje dete prenese možda svojoj deci. Te naše vrednosti koje zagovaramo, koje nekada baš i ne živimo u potpunosti, nisu nam uvek cilj, ali nam jesu neko sredstvo vaspitanja. I ukoliko te vrednosti ne živite, vi nećete doći ni do nekih ciljeva u vaspitanju koje želite da imate. Nadam se da vam je ovo bilo inspirativno. Jer to mi je negde bila ideja, prosto da vam zagulica maštu, da vas nekako podstaknem da možda o temi vrednosti razmišljate na drugi način i u ovom nekom kontekstu. I da vas svakako pozovem da pročitate neke od Julovih dela. Mi imamo tu sreću pa su dve Julove knjige prevedene na srpski jezik. Izdavač je Eduka iz Beograda, Kako reći nemirne savesti i Od poslušnosti do odgovornosti. Ono što je posebno interesantno jeste da u narednom periodu
planiramo izdavanje tri Julove knjige i njegovog, u stvari, kapitalnog dela Vaše kompetentno dete. I nešto što kao Family Lab u budućnosti planiramo, planiramo nekako da u sklopu Centra razvoj postanemo jedno mesto inspiracije za roditelje, za stručnjake, za profesionalce, za sve one ljude koji na neki način jesu u dodiru sa decom i da kroz niz inspirativnih seminara, radionica, gostovanja nekih eminentnih stručnjaka, prosto radimo i na umrežavanju i širenju ove priče i ove paradigme Jespera Jula. Hvala vam, to je sve što sam ja spremila za danas.